Rusija je velika zemlja. Grb Rusije je zlatni dvoglavi orao, moćan i ponosan. Na njegovim grudima je sveti Đorđe Pobedonosac. On probada srebrnim kopljem zlog zmaja. Zastava Rusije je trobojna, bela, plava i crvena. Prestolnica Rusije je Moskva, drevni, ali u isto vrijeme i savremeni grad. Rusija je najveća zemlja na svetu. Ona je toliko velika da kada na jednom njenom kraju deca kreću u školu, na drugom već idu na spavanje. U Rusiji ima više od 1000 gradova. Na srednjoj ruskoj visoravni nalazi se drevni grad Voronjež, poznat po svojim pesmama. Iznenađujuće, ali baš ovdje, daleko od mora, car Petar I počeo je da pravi rusku vojnu flotu. U ovim mestima grof Orlov je uzgajio poznatu rasu konja, bistronoge orlovske kasače. Zemlja u Voronježu je najplodnija na svetu. Ovdje raste izuzetna pšenica i od nje prave ukusan i mirisan hleb. I naravno, ovdje pričaju čudesne narodne bajke. I svaka je kao predivni i sjajni dragulj. Pametna ćerka. U jednom carstvu, u jednoj zemlji, živjeli su 2 brata. Ignjat je bio bogat, a Kuzma siromah. Živeo ko monah. Jedna kobila, celo domaćinstvo. Ali Kuzma nije očajavao. Ćerka mu je rasla pametna. Jutro dobro. Dobro jutro. Pelagice. Ti si moja dobrica. Hranilice. Tako. Ovdje nema ni ovdje. Šta je ovo? Ma gde je? Ako nema hleba, ni ručak nam ne treba. Tatice, nema ni brašna ni soli. Treba otići u grad. A zapregu posudi kod brata. Drži! Hvataj! Za noge njega! Za noge! Bravo, svinja! Ne s te strane, s druge probaj. Ma, beži tamo, nemoj ti da me učiš sad! Skroz si poludela! Gdje si krenuo? U grad, na pijacu. Treba mi brašno, so... Kad bi mi zapregu... Brašno, so... Znaš šta? Ajmo u grad zajedno. Kako to zajedno? Pa tako, zaprega je moja, a kobila tvoje. Ajde. Ajoj. Drži! Kreni! Pa, mila moja. Ej, lakše malo! A uglavnom, kamen ne prođoše, do grada ne dođoše. Otpao je točak. Ne stigoše braća do grada. Morali su u polju da prenoće.
Hvala ti! Evo sreće, Ignjate, vidi šta je ovde! Evo, vidi! Šta? A? Šta je ovo? Pogledaj, kakvo mi je ždrebe moja zaprega donela. Šta ti je, Ignjate? Kakvo dobro ždrebe, a? Pa kako to sad? Pa tako, čije je zaprega? Tvoja. A gde je ždrebe? Ispod zaprege. Pa? Šta pa? Pa ždrebe je od zaprege. Ali uvijek je bilo od kobile. Od zaprege, kad ti kažem. Pa sačekaj, kako to? Aj, moje ždrebe. Ne, moje. Moje. Moje? Moje! Onda, kako ono beše? Ajde da se sudimo. Ajde! Kaže, zaprega nije... Tiho! Tiho, babe. Čujte odluku našeg suda! U saglasnosti sa zakonima naše države priznanima i napisanima njegovim veličanstvom carem, ocem i našim dobrotvorom, Visoki sud utvrđuje da životinju oduvek krađa životinja. I znači da je ovo ždrebe rođeno od svoje majke kobile. Tako da se zakonom neoborivo priznaje detetom ovde prisutne zaprege i vlasnikom ždrebeta po carskoj presudi se utvrđuje Ignjat. Pa kako to, narode? Pa koji je ovo sud? Gde je pravda? Ždrebe rođeno od kobile majke i pravednost vašu i zapregu, i državu majku i cara, oca. Šta? Joj. Ja za takve reči, znaš šta? Glavu ovako. Dakle, savjetnici, da rešimo čije je ždrebe. Tiho! Evo moje carske odluke. Ždrebe će pripasti onome koji bude rešio zagonetku. Trebalo bi 3. Ko reši 3 zagonetke. Prva zagonetka je... kako da kažem, šta je na svetu najmasnije? Šta je na svetu najbrže? Šta je na svetu najmekše? Odgovoriti do sutra. Šta je najmasnije? Najbrže. Puš! He! Šta je najbrže? Šta je najmasnije? Pelagija, kako ja to da rešim? Jutro je od večeri pametnije, tatice. Ko rano rani, 2 sreće grabi. Probudi se, car otac te čeka. Našla sam odgonetke. Pa dakle, jeste odgovorili? Naravno, vaše carsko veličanstvo! Pa odgovarajte, šta je najmasnije na svetu? Vaše carsko veličanstvo! Svinja! Vašeg carskog veličanstva! Oj... A šta je najbrže od svega? A najbrže od svega je torac vašeg carskog veličanstva. A šta je bilo treće? Bilo mekše od svega, šta je? Vaša carska postelja! Pa, a šta je s tobom? A najmekša od svega, vaše veličanstvo, je ruka. Koliko god dobro da spavaš, svejedno, ruku stavljaš pod glavu. Najbrža je misao, caroče. Ona za trenutak ceo svet obilazi. To je misao. A najmasnije od svega je zemlja. Šta? Onda i jedi zemlju. Ma naravno, zemlja, najmasnija, jer zemlja sama sve hrani i napaja. Iz zemlje se sve rađa.
I evo sve što je kod vas ovde na stolu. Sve to zemlja daje. Sam si smislio? Ma ne, ćerka. Kakva to ćerka? Pa, ovakva. Tako mala, pametna. E pa kad je tako pametna, neka se spremi i sama dođe kod mene. Ali ovako, ni peške, ni na konju. Ni gola, ni obučena. I još, kako beše, bez poklona, ali sa poklonom. Trebat će nam vrabac. Šta se tamo dešava? Gde ćete? Gde ćete, vaše veličanstvo? Kuda? Gde ćete? Vidi kako je mala. Mala. Šta je ovo? To je ćerka moja. Rečeno je da ne dođe peške ni na konju. Neobučena, ali ni gola, bez poklona, ali sa poklonom. Ovo je za tebe. S poklonom. Pa ipak bez poklona. Kakva si. Malo je veća od zrna graška, a čak je cara prešla. Vidi je, malecka, a već si tako pametna. Ja sam pametna, a vi ste se, car oče, možda isto rodili od zapredje. Nije valjda da ne znate čije je ždrijebe. Vi, pa pogledajte onda. Tačno! Pa kako sad to? Poštedite me, care oče. Evo ti, drži. Zaprega, samo za tebe. Tako se sve dobro završilo. Ždrebe su dali Kuzmi. Sudije su naravno u štalu poslali. Tamo su korisniji. Jer ko radi ne boji se gladi. A šta? Sve je pravilno. Pravednost uvek pobeđuje. Uloge tumačili Andrej Šepetkovski, Jovana Starović, Miljan Prljeta, Ljubiša Milišić, Danijel Kovačević i Evgenija Ješkina Kovačević.